I dobrodošli u drugu epizodu Sportskog feeda, prvu sa normalnim mikrofonima. Sad moramo sve fore iz početka opet. Dajmo opet prvu celo. Ništa, Teodora Džehverović je Galdoza. To je to. Lisori Petruša. Da, tako smo otvorili. Ništa, iskoristit ćemo ovaj uvod da se zahvalimo našim domaćinima, Station klubu, jedinoj, prvoj i pravoj VIP igronici u Beogradu, koji je naš domaćin ovog podcasta, i pozivamo sve da pogledate na linkove u opisu YouTube videa i posetite ovaj sjajni sportski prostor. Ajmo sad na intro. Što si radio toliko pička, neka? Dobri moji laki, evo nas opet novi ponedeljak, nova epizoda, nova sportska dešavanja. Nova sportska dešavanja, šta imamo što je obeležilo proteklu nedelju, kao da smo snimali juče, a desilo se mnogo stvari. Tako, baš nekako ispalo, ali dosta toga smo u editingu učili novog. Mnogo smo učili i možda i preučili. Preučili, ali bit će za ovu epizodu sve potaman onda. Biće potaman, a potaman će biti, nadam se, i naši glasovi ovog puta. Tako je. Za početak, Erling Haaland. Za početak Haaland. Jedan jedini Haaland nastavlja da melje. Šta uradi čovjek? Nastavlja da melje. Prvo koliko je dao? 5 pa 3. 8 komada, 2 utakmice. 8 komada, 2 utakmice, a da li je mogo još? Moglo je još da ga Guardiola nije izbacio. Da li ga je namerno izbacio, šta misliš? Idu teorije zavere i kažu da, čak i Guardiola je pričao da ga je namerno izbacio, bio sarkastičan. Ali mislim da je bilo kroz šalu. Da, bio je sarkastičan, da ne bi slušao Messijev rekord. Messijev rekord, tako je. Ne usjetim koja je to utakmica bila. Nije. Nije važno. Nismo se spremili. Da, prelistali smo dnevnu štampu. Dnevnu štampu uz kaficu. Ali, mašina. Mašina nestaje sad. Nebo je granica. On ima samo 22 godine. Koje je to godište? 99? Pa su bombardovanje. Ne brojim posle. Tu je Osakać. Mitro da ima 18. Nastavlja da melje, a dokle će da dogura, to ćemo da vidimo. Da, uskoro skida, ima 42 gola i uskoro će da skine Van Nistelrooy koji ima 44 gola i koji je prvi neki igrač iz Premier lige, znači engleskog kluba koji je dao golove na sezoni. Jer svi Ronaldo, Messi kad su davali, bili su Real i Barca. Da. Tako da uskoro to je prvi rekord, a da li će Messi da skine, vidit ćemo. Da, dosta mu golova fali do Messija, nekako sezona se približila kraju. Da, a sećaš kako je krenulo, prvu utakmicu se nešto ispromašivao, baš i odmah su krenuli, nije te ovo Bundesliga, nećeš moći ovako u Premier ligi, čovjek 6 hat-trickova ima ove sezone. Da, kad su krenuli kako ne igra sad sa nemačkim farmerima. Da, ovo je ozbiljna liga. Ali eto, sezona se bliži kraju, 11 utakmica Premier lige i još koliko toliko utakmica u ostalim takmičenjima. Da li misliš da može da čačne barem Messijev rekord? Pa mislim da će da proba, vidi se da je gladan golova. Sad da će uspjeti, vidit ćemo. Pričat ćemo na kraju sezone, kada ovo je neko 20. epizodi podcasta, da li je moguće da... 20. Jesi izračunao to? Izmislio sam. Izmislila sam je. Izmislio si to, okej. Da smo kod Haalanda, izvučeni parovi iz Ligu šampiona i Ligu Evrope. Da, izvučeni parovi. Interesantno će da bude. Da, Napoli ima nekako otvoren put do finala. Da. Najlepša fudbalska priča ove sezone. Da, Napoli može do duple krune. Da vezu izgori. Da izgori. Pa mislim da će svet izgoreti. Da, proključa. Da izgori od Napolja do Argentine, verovatno, verujem da ih prati tamo i dalje. Da, to su iste te boje, Naravno. Ova sezona u znaku nebesko-plavi. Nebesko-plavi osvajaju Evropu ove godine. Vidjet ćemo da li samo na italijanskom frontu ili mogu i na starom kontinentu da zavladaju malo. Da, Real Chelsea. Real Chelsea, nekako reaktivacija nekog starog derbija. Od pre 10 godina, 15 nekako
Imali su oni zanimljivu Vidim utakmicu. Didiera Drogba, onako, u čarobnom Tako je, dresu, tako je. da. Plavi, onaj najplaviji mogući. Royal plava Chelsea i Bailey Realov dres. Normalno. 1-1. Hoćeš sad 1-1? Inter Benfica, to nekako, možda i najslabiji duel. Pa nekako OK duel. Ok, da. Ništa speci duel. Da. Više nekako Liga Evrope duel za neku osminu finala ili četvrtinu Liga Evrope, ali vidjet ćemo šta će nam iznedriti Da. crno-plavi iz Milana. onda još Bayern, opet neki Šta ostaje? super tim. City Bayern. City Bayern, Opet da. na super tim, jedan su izbacili, sad ih stigu drugi sa svojim Haalandom. Da. Bayern nekako ide težim putem uvek, ali uvek prolaze te najteže protivnike. A futbol je igra u kojoj Nemac pobedi na kraju. Lopta je okrugla, dele se bodovi, 2-0 je najopasniji rezultat, sve sam rekao, nemam više ništa da kažem. Tako da potencijalno u polufinalu italijanski derbi I sad već imamo jedan Milan Napoli. i sad već imamo jedan, tako je. Borba za titulu Serie A, mada koliko je Borba za titulu, to je sad upitan termin, ali svakako borba za završnicu. Polufinala Lige šampiona. Borba za polufinal Lige šampiona i svakako borba za završnicu. Da. Ja, meni čisto, kad smo kod Bayern City, biti opet duelo, jer Haaland se vraća nekako protiv Bundesligaša, igrao je u Dortmundu protiv Bayerna, sad opet u drugom dresu City je mnogo jača ekipa, malo su favoriti ovaj put. Tako je, pa Vidjet ćemo kako će se naći, sigurno da jedno čekam. Da, mislim da je pravo vreme za njega da pokaže 100% sebe. Da, taj dupli hat-trick koji hoće. Nek da bilo šta protiv Bayerna, mislim da će da zapečati samo ovu sjajnu sezonu koju već ima iza sebe. Liga Evrope. Liga Evrope isto interesantna, imamo Manchester United Sevilla s jedne strane, to je s jedne četvrtine, imamo Juventus i Sporting koji kasnije ukrštaju, tako da potencijalan duel crvenih đavola i crno-belih iz Torina. Da, to bi bio baš dobar duel, dva bivša tima Kristijana. Da. Koji ga mrze ga jedan i drugi trenutno. Tako je, Juventus, čudna sezona, oduzimanje bodova, Kostić Vlahović u tandemu. Da. Vidjet ćemo, bore se, opet su nadomak. Bore se, da, i pored oduzimanja poena, jako su blizu Ligi šampiona, vidjet ćemo gde može da ih odvede završnice sezone. Tako, a sigurno Liga Evrope i dalje ima mesto, pobednik ima mesto u Ligi šampiona. Apsolutno, bore se na dva fronta da izvuku tu Ligu šampiona. Da izvuku Ligu šampiona i ovu nekako sezonu čudnu. Mislim da im dosta... Glavni igrač i malo igrao, malo nije igrao, bilo je svega. Da, mislim da im dosta zavisi kako će tim da imaju sledeće sezone, baš to da će da uđu u Ligu šampiona. Apsolutno. Jer pre svih Vlahović, pričali smo u prošlom mjesecu da bi prvi on verovatno napušta na leto, tako da... Apsolutno. Baš im značio bilo koji front. Kad smo kod Juventusa, sinoć će odigrani derbi Italije. Jest. Sjajan gol. Kostića. Sjajan gol Kostića i proslava zajedno sa Vlahovićem i slika koja je obišla svet. Dva orla slave zajedno pod punom strašću. Da. Mislim da im je to bitna pobjeda jako za njih. Jako bitno sigurno. Po Inter i dalje, koji su sad treći, četvrti, možda na četvrti. Tu su u vrhu. Ali sigurno derbi jedan i kad pobediš još tako gust meč. Jest. Sigurno da im znači posle svega što se dešavalo. Sigurno. Video sam da se posle bilo treće polovreme. Nastavili su upravo Inzaghi pričao kako su dobili gol, bila je neka ruka, bila sumnjiva. Da, i onda su odmah pričali da VAR nije reagovao, a znamo da Juventus sudije namešćanje, zašto su i kažnjeni već 2 puta. Aha, jest. I odmah da je Allegri govorio da se oni nisu kukali kad je njima bilo i slično, klasična italijanska posla. Jest. Tako da VAR izgleda da nije radio u derbiju Italije, ali je radio u španskom derbiju, El Clasico, gde je možda i odlučio pobednika, jer Realu je poništen gol na 1-1, tamo 80 neku minutu. I na kraju Barca došla do pobjeda. Jeste, i možemo sad već sigurno reći osigurala borbu za titulu. Pa, u pol poziciji su za titulu. Pol poziciji, rekao bih, možda je ovo... Formulaškom jezika. Osigurali su prvo mesto, ovo je možda bila i posljednja šansa da se Real približi na 6 bodova, sada je 12 sa ovom pobjedom Barcelone.
Mislim da Barcelona sa ovim timom sad ulazi u završnicu sezone, onako, Kako treba, rasterećeni. mirne glave, Ispali su iz Lige Evrope, ostala samo Španska liga. Neko Barca mi uvijek kad se vrati svoje dece, kad se vrati toj njihovoj čuvenoj La Masiji, neko uvijek imaju rezultate. Videli smo tačno ovih par godina posljednjih Mesijevih da su kupovali neka sumnjiva pojačanja. Yes. Bili su to superstarovi, ali jednostavno nisu bili slagalice koje im je trebalo. Pa ne znam, ja ih ne bih nazvani superstarovima, to su neki igrače koji su preplaćeni, a dolaze iz nekih, ne znam, iz holandskih, tako su dolazili iz kojih liga. Da, mislim... Nisu zagrezali tu najveću scenu. Da, ne sumnjam ja u kvalitet tih igrača, ali u njihovu ulogu u okviru Barcelone, tu možemo da diskutujemo do sutra. Težak je Barsin dres. Tako je. Kao dres večitih kod nas. Zajebana je ta katalonska škola fudbala. Pogotovo ako je nisi prošao. Tako je. Ali sviđa mi se što je Barsi, na primjer, odgovarao Remi u El Clasico, ali su i dalje još na pobedu došli do pobedu u 90 neku minutu. To je ono što se meni jako sviđa, na primjer, u takvom derbiju, jer imamo kod nas naš večiti derbi, da već posljednjih par sezona Zvezda, uglavnom je u boljoj poziciji i čuva rezultat svaki put, iako su nesumnjivo kvalitetni u posljednjih par sezona. Jest. Mnogo se očekuje već mnogo sezona od večitog derbija. Kod nas se nekako nikad ne dobijemo igru na tom nivou na kom se očekuje. Da, uvijek nekako se kao krene, dok daju taj gol, Zvezda da gol, oni se povuku, iako su bolji, mogu još 1-2 da im daju, ili Partizan da gol, pa se oni povuku, jer znaju da je trenutno, pošto Zvezda je realno u posljednjih par sezona kvalitetniji ekipa, ali nikad to u derbiju nije postiglo. Jest. Zato mi se baš svidjelo što su išli na pobedu i što su do kraju i došli do te pobede. Tako je, pa žedni su, verovatno, i pobede i trofeja i nema razloga da se zaustave na remiju. A na kraju derbija uvek mora da ideš na pobedu, kako god je stanje. Tako je. Nema čuvanja rezultata, na 1-1. Tako je, remiju derbiju je najgore po obe strane. Bukvalno najgore po obe strane. Nema tu radosti, ni tuge, ni zene, ni za druge. Idemo. Kad smo kod Nova reč. Kad smo kod večitih, kiksnuli jedni i drugi za vikend. Šta se to desilo? Prosipanje bodova... Koji su prilično nebitni u ovom trenutku. Prilično nebitni, samo zavisi na kojoj lestvici se ko nalazi. Moj Partizan je treći sada. Partizan borba za Ligu šampiona, TSC... Ima bolj prednosti sada. Penje se korak po korak, zagrebali su u Ligu šampiona, da li mogu da izdrže do kraja? Pa, s obzirom na ovakav Partizan, jer imamo samo Zvezda nije bilo bolje od Partizana u ova proleća. A i cijelo to neko stanje izgubili su od posljednje dve ekipe na tabeli, pravo valjda od Radnika pa od Mladosti. Jest. I gde dođe 250 ljudi, ja mislim da je sad bilo za vikend, to je baš ja mislim da međuopštinsku ligu više pogleda, OFK Beograd i ne znam... Zvezda Ralija. Da je više ljudi pogleda to, tako da baš neko tužno je za vidjeti da... Pa da, nekako zamišljam tmurno vreme, oblačno je na Dijana već neko vreme, ali će tu nešto se promeni u narednoj sezoni, vidjet ćemo. Ne znam, ali ne znam kako bi došli u situaciju kao ako ne uzmu Ligu šampiona ove sezone. Jer čuo sam priče koje su jako špekulacija, ali čuo sam kao da su u jakoj krizi finansijskoj i da ne bi imali ni para za Ligu šampiona. Tako da, ali nećemo se baviti ovdje rekao naravno da hoćemo. Samo insajderske informacije. Naravno, a drugo mesto vodi... U Ligu šampiona kvalifikacija. Znači, praktično direktno vodi u Ligu Evrope. Praktično, jako sigurno. Play-off se ide, ali tako? Nisam siguran, mislim da će u treći kolo, ali je teže dosta. Zato što onaj nešampionski put. Tako je. Ali bi svakako trebalo bi da budu nosioci u play-off. Zbog naše koeficijente ili njihovog klubskog? Nije ni važno. Da. To sad mi treba... Izmislio sam da googlamo opet, da se troglo mi nađu. Pa nekako prestali smo da igramo te kvalifikacije, nekako ne... Ranije se sećam Playtoni, čini mi se da se čovjek zove na Twitteru, tabela odmah nakon svake utakmice Zvezde i Partizana, pa nema ga jer ne igramo. Nije interesantno. Bukvalno čovjek izgubio za glavni hobi. Ali dobro,
prvih sezona kad je Milović bio tu, to je baš bilo važno. Da. Svaku decimalu smo gledali. Da, pratimo završnicu Lige Evrope, samo zbog koeficijenta, sećam se. Tako je, pratimo Švajcarce, Turke, Ukrajince, da vidimo da li će nešto da urede, da bi se mi ogrebali za treće, a ne drugo kolo u kvalifikaciju. Dobra stvar je što imamo i u sledećoj sezoni, ne sad ove, nego nakon ove imat ćemo 2 predstavnika, ali nećemo imati direktnog. Mislim, valjda još to nije sigurno, ali mislim da su nešto menjali. Pa sad se lomi, ja mislim. Da, mislim da imamo sigurno 2, ali mislim da direktno poprilično sigurno nećemo imati, nekom onako ispravi. Ako hoćemo, ali opet svakako biće opet to borba za drugo mesto i sledeće sezone. Apsolutno. Pogotovo ako TSC bude drugi ove sezone, sigurno će napraviti dobru ekipu na letu. Pa da, vidjet ćemo za šta su spremni Vojvođani dokle da doguraju u Evropi. Da, kad smo kod večitih, da pređemo malo i na košarku. Opet, standardna Euroliga. Tvoj omiljeni deo. Moj omiljeni deo, mada... Hoćemo da izračunamo šanse Partizana sada. Pa šanse Partizana su sve bolje i bolje, nekako ulaze i oni u neku završnicu. Velika pobjeda protiv Efesa. Velika pobjeda protiv Efesa, preokret. Sve ono što se Zvezdi dešavalo samo u kontri. Kontra, da. 17 razlike. 17 razlike, uzeli su nekako to pod svoje u završnici i preokrenuli. A Efes je za razliku od Zvezda bio kompletan. Bio i Klajburn, i Micić, i Larkin. Tako da, baš velika pobjeda. Nekako pokazao da je tim, da može i u velikim utakmicama da napravi dobar rezultat. Mislim da su poprilično sigurni sada u play-offu. Zvezda trudila se protiv Barsa, Pas odigrao dobro, ali nekako jedan je bio na nivou. Nekako bio ne promaša Lazarevića. Jeste, vidio sam. Da, Zicer. To je mi nekako sezona Zvezda ove sezone. Pa može se reći. Krene loše, pa odrade super, stignu, uđu u trku, svi se ponadaju i onda urade neku glupost. Sad je Lazarević promašio, u celoj sezoni je bila registracija Kampaca, posle je bilo izgubljeni porazi i onda na kraju potop. Tako da možda dopišemo tako ovu sezonu. Pa, slažem se. Krene, pa neće. Dobro smo se držali u Barceloni. Izmislio smo. Dobro smo se držali u Barceloni, to je možda tračak nade za privođenje ove sezone kraju, još 5 utakmica u Euroligi. Vidjet ćemo koju će lestvicu Zvezda da zauzme nakon poslednje utakmice. Svakako okrenuti se obavezom u domaćem prvenstvu, standardno. U ABA ligi standardno. Tako da vidjet ćemo na letu šta će biti u Zvezdi. Sigurno će biti dosta promjena. Burno leto još jedno pod malim Kalemegdanom. Pa burno leto, ali mogli bi da uđemo jednom u sezonu neku spremni, da se ne vadimo na taj početak sezone koji otplaćujemo posle cele sezone. Ništa, nekako prešli smo lepo, lagano i nekako u pravom ritmu ovaj početni deo, tamo da se zagrajemo za glavnu temu. Reč struke. Reč struke. Ajmo.